vidi mu se oči. Evo ga, dolazi kod mene. Beži. Ja moram da bežim, gotovo je. Ubit će me. Opa, nešto mi dao ovaj Herobrine. Gledaj. Gledaj. Pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo u Minecraftu. I to u preživljavanje sa Herobrineom. U prošloj epizodi, ako niste pogledali prošlu epizodu, pogledajte obavezno jer je jako zanimljiva, a nadam se da će takva da bude i ova. Inače, malo sam kopao, našao sam još jedan dijamant, našao sam iron i ovo. Preradio sam ga, ovdje sam vratio ovo što sam pokrao ovom mom prijatelju, jer ipak ćemo zajedno da živimo ovdje, tako da nema potrebe da mu kradem bilo šta. I sviđa mi se ova kuća, tako da mogu da ostanem ovdje bez problema. Nego sam htio da napravim pik. Napravio sam metalni, ali mi treba dijamantski. Tako da ćemo sad to da napravimo. Evo ga, dijamantski pik. I htio bi u ovoj epizodi da odemo do Nedera. Ostavit ću ovo ovdje. Imam hranu beše, da imam puno hleba. Htio sam da odem do Nedera do tad, a prvo će mi trebati naravno obsidijan. Tako da, ja ću da odem da kopam i javit ću vam kad nađem sve to. Ali naravno sve ću da snimam jer je ipak ovo sa Herobrineom i može da se desi svašta. Inače, pronašao sam jednu veliku pećinu, poslije ćete da vidite. Opa, evo ga Herobrine. Vidi ga. Ja nisam mač napravio, baš ima mozga. Gle kako beži. Neću da ga diram, nego ću da vam pokažem prvo ovu pećinu veliku. Evo je pećina. Evo ga, tamo kupa se Herobrine. Lele, ništa ne vidim. Morat ću nekako polako da siđem dole. Evo, polako silazimo i ne stoje ovaj Herobrine što se kupa u lavi. Evo ga, jel može da umre on ovdje u lavi? Verovatno ne može, jer vidim da se kupa već 2 sata. Baš mu je zanimljivo. Mogu da ga blokiram da me ne zeza. Tak. I ovdje isto ću da ga blokiram da ne može da dođe. Jel tu? Da, evo ga. Dobro, udari ga. Sad da vidimo što ima ovdje. Ovdje sam inače ja bio... Opa, evo ga. Izgleda me uhvatio. Na veze, koliko ovo traje? 20 sekundi. Imamo baklje koliko hoćemo. Da im ovdje što se dešava. U što je mračno. Jer mi još ovo traje, da još mi traje. Uzet ću i redstone što da ne možda napravim nešto nekada. Evo ga, lapis. Ovaj me napada ili? Ne napada me, dobro je. Kad bi našao još dijamanta. Ali dobro, i iron je jako dobar. Opa, nešto me napalo. Opa, skele. A ja hvala Bogu nemam mač, uzet ću ovaj dijamantski pickaxe. Dobre. Mogo bi da napravim ja lavu. Lavu da napravim, ovaj obsidijan, ne lavu. Sad ću ja to da uradim. Prvo mi treba pećnica. Ali nemam... imam ovo što da. Nek se to prerađuje pa ću da napravim kofu i uzet ću ovu vodu. U stvari, evo ga i kol ovdje nisam trebao da stavljam drva. A dok se to prerađuje, ajde mi da istražimo još ovdje ove pećine. Evo ga još iron. Lapis će da nam treba sigurno za enchantovanje. Opa, evo ga Herobrine. Vidi ga. Lele što je brz. On nas čeka ovdje u mraku. Izgleda ne smije da dođe u svetlo. Opa. Napada me izgleda. Beži bre od mene. Vidi ga što je poludeo nešto. Eno ga i tamo vidi mu se oči. Evo ga, dolazi kod mene. Ja moram da bežim. Blokiraj ga nekako. Tu je. Sad ja tu ne smijem da idem. Jel imam još blokova? Imam. Sad ćemo vidimo šta radi. Sad ćemo da ga ubijemo. Gotovo je. Barem smo uspjeli da preživimo. Ajde da vidimo šta još ima ovdje. Opa, eno ga tamo. Ovo je najbrzi. Ja mislim da je dosta. Idem ja da se vratim da pokupim obsidijan. Ja mogu ovdje može lagano da me ubije Herobrine. Samo da nađem put nazad još 20 sekundi. Opa, evo ga Creeper. Sad kad bi našao ja put do moje pećnice. Opa, eno ga opet Herobrine. Jel ovaj sa mačem? Ne, nećeš da dođeš ovdje. Lele. Ja moram da bežim, gotove. Ubit će me. Ja gdje bežim, ja nemam pojma da idem. Ne. Lele, kako sam se izvukao. Nema šanse da pobedimo. Da bežim od njega. Uspio sam Lele, ovo je bilo stresno. Eno ga tamo, vidi kako gleda. Vidi ga kako gleda. Dobro, ostao sam na jednom srcu, nisam znao ništa. Pričam. Jo. Ja nemam blokova, brate, evo ga. Ja ne znam kako sam se izvukao. Nećeš, boga mi. Gle, pretvorio mi je u... Sada možeš samo da se slikaš i da gledaš. Pretvorio mi je sve u kamen. Kako gleda. Sad ćeš ti da mi platiš. Samo ja nekako da smislim kako. Bre, imam kamen ovdje, mogu da... Šta će uradi sada? Nećeš da dolaziš ovdje. Ja da uzmem malo kamena jer uopšte nemam blokova. Ovo je bilo napeto. Ajde sad da napravimo kofu i da napravimo obsidijan. Vidi, on može da ruši blokove i da postavlja blokove. Pa nećeš da dođeš ovdje. Sad ću ja tebi da iskopam ovo. Gdje je nestao? Tu je. Ja ne znam kako da ga ubijem.
Gledaj ga šta radi. Neće valjda da se teleportuje, ne može valjda da se teleportuje. Ja moram da jedem. Opa, nešto je palo od ozgo. Šta se dešava, brate, ovde? Idem ja gore po ovu vodu. Ovaj me gleda i dalje. Opa, opet je nešto palo. Ne! Posle svega ovaj me ubio. Skeleton. Ili šta je već. Idem brzo nazad po svoje stvari, ali evo ga ovde Herobrine opet. Tu sam umro prošli put, nadam se da su mi tu i stvari neke ostale barem. Nadam se da mi nije sve... Dobro, tu mi je dijamanski pik. Za to sam se zabrinuo. Polako. Dobro. Znači sve mi je otišlo sem dijamanskog pika. Imao sam sreće da mi ovo nije otišlo. Tamo sam mislio da ću sad da provedem još 2 sata tražeći dijamante, ali dobro je. Imam i kofu. Dobro, sve bitne stvari su mi ostale, ali nemam više armor. Nema veze, imam ja dovoljno irona, tako da nema problema. Ajde nekako da probam da uzmem... Opa! Brate. Jao, i ovaj skeleton, padni dole, molim te. Ajde, molim te samo ovo da prođe, nemam više ni hrane. Ajde, samo da uzmem nekako nekoliko ovih obsidijana i da se vratim nazad. Ići ću po ovu vodu, sigurnija je. Evo, uzeo sam je. Sad možemo da napravimo obsidijan. To je to, sada nemamo ni straha više od lave, jer ne može nam ništa. Stavit ću ovdje ja vodu i sad polako da kopamo obsidijan. Evo, završili smo sa kopanjem ovog obsidijana, imamo 11 komada i 1 iron. Sad je vreme, valjda, da se vratimo nazad. Zaboravio sam, treba nam i flint and steel da bi napravili portal. A evo ga ovdje gravel, tako da sad ćemo da nađemo i steel. Evo ga, našli smo flint i idemo sad u gore da napravimo sve što nam je potrebno za portal. Evo smo, sad ćemo odmah da, u stvari treba nam iron. I vidim da pada mrak, tako da možemo da prespavamo lagano. Uzet ćemo ovaj iron i pravit ćemo sada sve što nam je potrebno. Prvo nam je potreban flint and steel. A sada nam treba i armor. Sad ćemo da ga napravimo. To je to, ceo novi armor, jer smo malo pre izgubili naš stari. A možemo da napravimo i još nešto. Napravit ćemo i mač gvozdeni, jer to uopšte nisam imao. A napravit ćemo i jedan gvozdeni pickaxe za svaki slučaj. I sekiru. To je to, vratit ćemo ovo nazad i napravit ćemo još jedan chest. U stvari nismo ni trebali da napravimo, ali nema veze, napravit ćemo ovaj veliki. I ovdje ćemo da stavljamo to što nam je nepotrebno za sad. A ne, ipak je dan krenuo, a ne noć. Dobro, još bolje. Sada ćemo da napravimo nether portal. Opa, Herobrine me ulovio nekako. Evo, napravili smo portal i sad ćemo da ga zapalimo. Idemo u nether da vidimo šta možemo tamo da nađemo. Evo ga, stigli smo. Ne znam da li je ovo dobar spawn, ali vidim ovo novo drvo. U nether i odmah me napada Herobrine. A nemam hranu, moram da se vratim nazad, jer ovako nema šanse. Malo ću da uzem ovo povrće od seljaka, jer sam sav onaj hleb koji sam imao izgubio. Sad ćemo da zasadimo nazad, da ne bude da smo loši. A ovaj Herobrine me non stop napada. Evo ga tamo opet Herobrine. Neću da idem blizu njega, jer će sigurno da opet ovo da mi uradi, da ne mogu da vidim ništa. Evo, vidim da me juri. Juri me opet. Ne mogu da izađem iz kuće, a da me ne oslepi. Stavio sam da se peče krompir i kad se ispeče idemo nazad u nether. Stavit ću ja odmah ovdje pored kuće jednu farmu. Evo, našli smo i vodu za našu farmu. I sada možemo da sadimo i naše biljke. To je to. Valjda imamo sada dovoljno hrane i idemo u nether. Samo da nas odmah ne napadne Herobrine. Stavit ćemo waypoint ovdje. Portal. To je to. Idemo da istražujemo sad ovdje. Opa, evo su ove svinje. Mogu da ih ubijem ja? Što je ovako sporo? Lele, šta radi ovo? Šta se desilo ovo? Je to nešto zbog Herobrina ili? Evo je opet. Beži. Je li tamo Herobrine? Nije, dobro. Evo ga glowstone, uzet ćemo ga. Eno ga tamo Herobrine. A ova svinja me napada. Evo ga još jedan. Jao, to je onaj jak. Ja mislim da nema šanse da ga ubijem. Gotov sam. Brzo se vraćamo nazad u nether, jer nema šanse da smo izgubili sve one stvari. Ponovo, brzo idemo po te stvari. Evo ga opet. Ja, ovo je opet onaj. Brzo idemo po stvari. Daj mi sve te stvari, brzo. Ja, beži bre od mene.
to da se popnem gore da mi ne može ništa. Sad da vidimo šta sve imamo. Dobro, tu nam je ceo armor. Dobro, tu nam je dijamantski pik. Sve nam je tu dobro. Ali sad kako da pobegnemo od ovoga? Eno su tamo i ovi. Gleda što juri. Ovdje je previše opasno, ja mislim za mene. Još nisam dovoljno spreman. Ali su navalili. Ne mogu ni da bežim. Ne mogu da bežim, nešto su mi dali neki efekat. Nema šanse nigde. Evo nas, vratili smo se ovdje i uzeli smo naše iteme. I ajde vidimo šta smo tu sve. A nije nam tu ovaj chest plate, naravno. Eno ga tamo, Herobrine, opet me juri. Evo imam blokove da, ako mi trebaju da pobegnem. Tu je ovaj dijamantski pik, tu je, fali mi metalni pik, ali dobro, nema veze. Evo ga opet ovaj, ne, ovdje je mnogo teško. Evo sad imam dosta ovog drveta, tako da neće bude problem da bežimo od nekoga ili od Herobrina. Vidi, 3 Herobrina su tamo. Jel mi to da opet neke efekte? Da, slowness i weakness. Pa naravno. Evo ga ovaj piglen ili kako se već zove. Nemam zlato. Sad ću da ga ubijem. Valjda mogu. Barem da mi baci nešto dobro. Dobro, ubio sam ga. Ništa mi nije bacio. Morat ću ja da napravim zlatno nešto da bi mogo da tradujem sa njima ili da me uopšte i ne napadaju. Eno ga opet Herobrine. Priča sa piglenom. Eno ga opet, ja ne mogu da dođem nigde a da ga ne vidim. Naravno, evo ga ovaj piglen. I Herobrine, naravno. Dobro je. Imam meso, imam. Ali su dosadni ovi. Dobro je. Dao mi je crossbow. Evo, ubio nas je piglen i vratili smo se. I sad ćemo da napravimo chest plate ako možemo. A mislim da ne možemo. Treba nam još dosta golda. Evo ga opet Herobrine. Evo, posle 2 sata nekako sam se izbavio iz one šume i tamo je Herobrine sa onim jakim mačem. Ja nemam hrane, nemam ništa, ne znam kako ću da se izvučem odavde iz ove situacije, ali nekako ćemo da probamo. Ima malo blokova, možemo nekako da se bridžujemo. Inače ja tražim Fortress, gde možemo da nađemo Blaze rodove da bi dobili one, proređujemo celu igru, ali kako se meni čini nema šanse, tako da bolje da se ja vratim. Ovo nisam ni primetio, ne znam ni šta je ovo. Čekaj bre da napravim kapicu ja. Ne, ove patike. Da me ne bi oni napadali. Da vidimo šta mi još treba. Ko zna šta je ovo, ne znam da li... Možda da napravim ovdje waypoint, nešto veliko. Firm, da vidimo šta možemo da nađemo ovdje. Sad ćemo na gore da se penjemo. Sad da vidimo što se nalazi u unutrašnjosti ove građevine. I to je kraj. Nadam se da ste uživali u ovom videu. Probat ću ja ponovno da dođem do ovog mesta. I to u sljedećem klipu koji će biti vrlo uskoro. Izgubio sam sve, možda i nisam. Pokušat ću ponovo da nađem ovo mesto i da vratim sve ove stvari. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!